Izvinjavam moje dame, evo tu sam, tu sam. Želite, samo polako. Dušice, izvolite. Hteli ste pre nego što krenu devojke da pevaju? Nedorečeno smo da se uvlačimo tebi... Ne čujemo. Ne čujemo ništa. Što bi se minjalo? Ne čujemo se. Gde je rekla Dara? Čekajte, čekajte da nas uključe. E, sad se čujemo. Evo, čujemo. Čekaj, ti si... Čuo sam sve, da. Ne, ali shvataš gde smo stali? Da, da, da. A znam, ljudi, to su... Ti kaže da se mi ulači. A ne ulači se niko... S početka Šabanu ne izlaziš odande. E, bravo, Kemeš, stvarno si pravo. Mislim, stvarno je ružno to što si rekla u jednom komunikaciji da mi se ulačimo njemu. Da. Zbog čega? Ulačite se. Od zbog čega da mi njemu da se ulačimo? Zgoda nas joj, brate. Samo što smo rekli, mislim... Daro, ja mu se nisam uvlačila, mu rekla da nosi pampers ili piški kad Zorica vikne. U piški se uvlačila. E, uopšte me ne zanima. Ne, ona je mislila na Zoricu na mene, nije ona mislila na tebe. Dobro, ljudi, mislim da je najbolje, niko se nikom, sve u redu. Ne, izvinite, ali ja ću ponovo da ponovim. Ja sam rekla, Milane, da ste vi lepi, lepši i najlepši. I vi ste se oglušili o moj prvi kompliment u ovom serijalu. Ja sam sad tu. Ja nisam ni čuo. Evo ponavljam. Vidi, on nikad ne čuo kompliment. Zato sam i dobila epite da sam vam se uvukla. To ste rekli, nisam čuo. Ja sam čuo. Ako ste to propustili. Da, neverovatno. Evo, hoću se ubijem sam. Evo. A što stvarno, reći trenutno. Milan Kalinić je. Nemoj, molim te. I to u prisustvu muža, kažem. Lep, lepši, najlepši. Hvala. Yes, yes. Evo i ja kažem, nema veze. Dobro, mi imamo tu našu priču. Da. E, Šabane, sjak se ono uvlači. Nikad, brate, zašto bi? Mi smo prijatelji. Da li si ja ličim na neku osobu da se nekom uvlačim? Ja ili te volim ili te ne volim. Ja sam isto tako. Pa do, ne ličim. I kažem ono što mislim, da li to nekom odgovaralo ili ne. Mala premena Zorica, rekla sam ja drveni advokat tvoj, pa rekla nešto šta ti Kemišu. Znači to ona nešto kao polemiše. I onda neko nešto kaže njoj, onda ona kao nešto. Pa onda Kemiš, pa onda podgovara muža, pa onda on kao da mi kažemo Dari. Pa šta me briga, nemojte se pravi kandidati su ovde biti. Ne, Daro, da ti kažem, ti si ovde najmlađa i kao najmlađa, ako ti nešto nije jasno što je rečeno, pitaš tog starijeg koji je zaslužio, koji vama, koji vi? Meni je jasno sve. Mi si rekla sve nam je jasno. Znači, govoriš u Šabanovi tvojim. Pa u Šabanovi ime, da. Pa znači ti ipak jesi njegov drveni advokat. Jer on ni reč nije rekao, a ti kažeš sve nam je jasno. A šta tebi Kemiš, brat? Ne, ja zastupam svoje mišljenje. Prvi put sam rekla Milanu, prvi put od kad je serijal, da je lep, lepši i najlepši. Što je tebe izazvalo da kažeš da se ja njemu uvlačim. A što da Kemiš da se uvlačim? Ja imam 80 i kusur kilogram. Vi se uvlačim. Ja ne da ne mogu da stanem Milanu tamo gde si ti rekla da mu se uvlačim. Tu najpre ti možeš da staneš. Ti si zmršava, zgodna i ovako bi uletela. A ja ne mogu i prema tome, nemoj to da kažem. Ja sam stvarno jedna vesela žena. Pita mene neko da li bi ja pustio nekog da žena. Se pitam ja nešto. Jedna vesela, jedna zgodna žena prema tome. Ja samo vam kažem ono... Ne, nije na mestu, jer si najmlađa, i nije na mestu da to na takav ružan način kaže. Ja sam vas molim... Izvini se. Ne, ne, ja vas molim da ne diram te, ne diraj me. Ne dirajte me. Ne dirajte me. O, izvinite, molim vas. Čekaj, čekaj, čekaj. Ako me čačkate, ja ću mu odgovoriti. Od koliko do koliko da te ne diramo? Ne dirajte. Ja sam ovde posebna priča, ja imam svoju ovde stolicu, ja sam potpisala ugovor sa Pinkove za... Najzgodnija, najlepša, najveći honorar posle Šabana. Znači, ipak mu se uvlači. Čekaj, Daro. Šaban Šaulić je rekao da ne. Šaban Šaulić je rekao da ne. Nemoj tako, ja moram uvijek da se da branim. Izvini, ja imam svoju stolicu, zamislite. I ja. Čak imam lepše jastučiće od tebe. Jeste. Znači, imam lepše jastučiće od tebe. Imam stolicu svoju. Ima i muža pored tebe. Imam ugovor. Nema, to je on još jednu emisiju, Maja. Imam ugovor, lep, na dve strane, božanstven. Imam pečat. Imam pečat. Ha, ha, smešno je, ajde. Može, Milane. Ja ništa, ja na reč, ja na reč sve. Na to ćem.